Mister No, Lunov Magnus Trip, brojevi 586 i 587, tajanstvenik radi avantura u džungli. Naslov avantura u džungli nema mnogo veze sa ovom pričom, to je kreacija dnevnika, takođe i naslovna strana ova nije mnogo u vezi sa ovom pričom, ali dobro, to sad nećemo se time previše baviti, Galieno Ferri je radio naslovne strane. Zanimljivo da je dvojac koja je radio ovu priču sasvim novi, Castelli je radio scenario, a Monti je radio crtež. Mister No Piper zahvata Oluja prilikom povratka u Manaus sa jedne ture, da kažem. I on biva prinuđen da se prizemi maltene usred džungle. Međutim, po sletanju otkriće jedan ni manje ni više nego modern grad, zapravo jedan kvart, jedan deo grada. Celo to iskustvo biće veoma kratko, jer će brzo biti iznenađen od strane tajanstvenih napadača i onesvešćen. Te strpan u svoj avion i prepušten nekontrolisanom letu sa namerom da ga likvidiraju. Međutim, na volšeban način u poslednjem momentu će se probuditi i izbeći smrt. Pošto se vrati u Manaus pod uticajem alkohola, što je naravno konstantno u njegovom životu, prepričavaće po biricu zima, kažem, ovog grada taj svoj doživljaj. Zahvaljujući tome, za ceo taj slučaj čuće i predstavnici određenih tajnih službi, koji su iz svojih nekih razloga zainteresovani za ceo ovaj slučaj, za pojavu tog grada usred džungle. Ta grupa ljudi će Mister No uplesti u jednu, da kažem, špijunsku kontra, špijunsku političku aferu, kakve Castelli voli da stvara. Često je Mister No, kad imao priliku da piše o pilotu, često ga je ubacivao u takve priče. Mister No, naravno, svih tih marifetluka maltene nije ni svestan, nije svestan uloge koju obavlja. Biće iskorišćena takođe i agentica Delija, koja se premijerno pojavljuje u ovoj epizodi, a znamo da će se kasnije više puta pojavljivati u nastavku serijala. Crtež je odličan, radio ga je Monti, čovek koji je radio na Texu Villeru. Čitao sam, čini mi se, neke epizode, stvarno dobar jedan crtač. U drugoj svesci Mister No će posetiti Buenos Aires, odlazi u Argentinu, ne bi li rešio misteriju modernog grada s kojim se susreo u džungli i navodni atentat koji je organizovan na njega, u kome je zapravo nastradala agentica Delije u kojoj se on zaljubio, što je zapravo sve iscenirano da bi se on namamio da istražuje taj slučaj, da bi jednostavno ovi agenti iz tajne službe mogli da razotkriju pravu pozadinu izgradnje grada u džungli. Priča je relativno zanimljiva i drži pažnju, mada je puno scenarističkih naivnosti i rupa. I naravno prilično je zbrzana zato što je rađena na malom broju strana. Castelli je jednostavno previše toga zbrčkao na malom prostoru. Šteta što mu za ovu priliku nije dato malo više prostora da se razmahne, moguće da bi ova priča dostigla jedan znatno viši nivo. Nije ona ni ovako, kažem, loša, ali mogla je da bude puno bolja, da kažem, da spada u neki prosek priča, malo čak i ispod proseka, s obzirom da je prosek u ovih prvih 120 brojeva zaista visok, tako da ova spada u donju polovinu po kvalitetu. Još jednom ću da se osvrnem na odličan crtež, stvarno, Montija, koji je bez greške odradio i lica, ljudi, i okruženje u džungli i ove urbane predele, tako da
da je stvarno bio na visini zadatka, što se kaže.